Kake uči za Japance. 136,5, vidjeli ste koliko mu treba, toliko je skočio i u prvoj rundi. Može li do 2 dobra skoka Japanac? Teško. Vidjelo se kako je tu grubo sleteo. Da, i on, loš vetar, da. Do 26,5, ali naravno na ustima Johana Remena Evansena, rekao bi da skriva taj smešak. Raduje se on prvo što je uspeo sam sebe, rekao bih, da zadovolji tim dobrim skokom od 139 metara, a onda što i kod ovih momaka ne može da napravi 2 dobra skoka ovde danas. Kake uči 7. Još jedan Japanac i sada tu na zaletištu. Severin Freund skače poslednji, 44 broj na njegovim leđima, ali 30 će skakati u ovoj rundi i boriti se za pobedu na svom terenu. Bedi u Japanu, daleko je to od Willingena. Evo Japanaca koji su tamo u Japanu na svom terenu imali loš vetar, ali ovde Yumoto sjajan, 137,5 je imao u prvom skoku, 136 sada, mislim se nadao da može do ovog Fumihisha. Yumoto, vidjeli ste da je izvukao fenomenalan skok i on dosta bodova u plusu zbog nepovoljnog vetra, ali vidite sjajan stil ovde, skoro u istoj ravni telo i skije. Zadovoljan je naravno, 13-tica će po svemu sudeći biti srećan broj za Fumihisha Yumoto, 13 startni broj i preuzima vođstvo za 0,6 bodova od ovog momka, od Johan Remena Evansena. Petar Prevc sledeći. Ako on skoči 134, 135, imaće vođstvo. 134 imao malo pre. 2 boda su mu dodata zbog tog vetra u leđa. Dobra brzina na mostu, dobar stil. Kraće od crvene, čini mi se. Teško da može sa ovim u prvih 5. 26,5. Bez obzira, Prevc će ostati najbolji Slovenac. Juri Tepeš trenutno 6. Šesti pomera Jurija Tepeša. Prevc, mladi Slovenci, okosnica tima ovde. I Prevc i Tepeš. Fetner, Manuel Fetner malo pre 135. Fetner 9. u svetskom kupu. Forma mu je u padu posle Oberstdorfa gde je bio 3. Da vidimo sada 130, čini mi se. Neće ovo biti dovoljno za preuzimanje vođstva, bez obzira što dobija plus 8,8. Treći, da, nije dovoljno ovih 130 metara da ugrozi ni Fumihisha Yumoto, ni Johan Remena Evansena. Sve oči su uprte u Severina Freunda, sve kamere okrenute ka njemu. Pratimo svaki njegov pokret od tog kontejnera pa do zaletišta. Sebastian Coloredo zatvara ovu drugu seriju. Još 10 momaka posle Coloreda da skače.
Fumihiša Jumoto prvi, izgleda ovo dobro za Coloreda, da, dobar je ovo skok, Colorado u drugoj rundi, bez obzira što je imao 140 malo pre, do 29,5 sada, do 30, velika većina skakača nije uspela da uhvati u tom drugom skoku. 16. u Zakopanama prošlog vikenda Colorado. Da vidimo gde će biti sada, ima još 10 momaka da skače. Ako svih 10 bude bolje od njega i bit će, rekao bih, ovo najbolja pozicija Coloreda u Willingenu ove sezone. Fumihiša Jumoto uživa ovde kod ovog banera sa reklamama. Posle 20 skakača, evo kako stoje stvari, 0,6 bodova, Jumoto više od Evansena, Petner treći, Udelka se drži tu na 4. poziciji, Colorado peti, Pascal Bodmer, vidite, za Nemce 17. Damjan takođe na kraju razočaravajući. Stefan Hoke trenutno 19. Kamil Štoh otvara tu poslednju seriju skakača, dvojica Poljaka, Štoh i Mališ, jedan za drugim skaču i da vidimo mogu li bolje Poljaci od Fumihiše i Jumotova. Treba mu preko 130, ima li to? Ima! Sjajan Štoh, odličan skok, pokazuje da je u fenomenalnoj formi. Momak iz Zakopana, 141 metar prošlog vikenda, pobednik trećeg takmičarskog dana. Sada Kamil Štoh, najduži skok u drugoj rundi. Pogledajte ovo kako je to lako izgledalo u odnosu na sve ostale. 23 godine će napuniti u maju. Prvi 270 bodova naspram 251 poena Fumihiše i Jumotova. Ali ljubimac poljskih navijača je Adam Mališ, 90 podijuma u karijeri i još nekih 5-6 pobjeda mu treba da nadmaši rekord Matini Kenena. Da vidimo ima li Mališ dužinu, dobar je Mališ kao i uvek, čini mi se zadovoljan ovde i na 135. Anu Lapisto je zadovoljan. Da vidimo koliko bodova će biti ovo na kraju za ovih 135 metara Adama Mališa. Pola metra kraće nego u prethodnoj rundi. Četvrti je Mališ u svetskom kupu, trenutno iza Morgenstern Amana i Koflera. Kamil Štoh odmahuje glavom. Drugi Mališ, ovo su dobre vesti za Kamila Štoha, 259,7, 10 bodova više. Kamil Štoh od Adama Mališa. Hilde, peti u svetskom kupu, Tom Hilde, da vidimo na podijumu 2 puta prošlog vikenda. Hilde, da li će biti danas? Teško, vidite kako je ljut.
Dario je rukama tu odmah svoje butine posle ovog skoka od 133,5 metra. Štoh sa 10. pozicije u toj drugoj rundi, kao da će se popeti na 8. jer teško da će ga tu i sa dobrim ocenama za stil Hilde potisnuti. Da vidimo da ipak čak i iza Mališa Hilde 5 bodova tu za taj nepovoljan vetar. Severin Freund je ostao sam tu na vrhu. Poslednji će skakati kada ide Gregor Schlierenzauer. Prošle godine je pobedio i preprošle godine pobedio Schliri ovde. Da vidimo sada, ide daleko Schliri. Fenomenalan skok i mislim da će preuzeti vođstvo. 141 metar dužina kao i Kamil Štoh. Više bodova ima iz prve runde. Ocene, da vidimo ocene. Odlična tranzicija, znamo da Schliri može daleko, nije imao formu na turneji 4 skakaonice, sve je bolji i bolji. Da li ovo znači medalja na svetskom šampionatu? Da vidimo prvi, da, 4 boda bolji od Kamila Štoha i sada Schlierenzauer čeka Hautamaikija, Haponena, Morgensterna, Amana Koha i Freunda. Dvojica Finaca sada. Hautamaiki, da vidimo može li on preko 140, ide daleko, ne dovoljno daleko čini mi se. Hautamaiki malo pre 139, 2 metra kraće sada, 6,6 bodova. Schlierenzauer prvi, Štoh drugi, Mališ treći. Gde će se tu ubaciti sada Hautamaiki? Mislim da ne može bolje od 274,4. Treći, ne može bolje ni od Štoha. Predao je tu poziciju Štoh Schlierenzaueru, a Jane Haponen može li 2 dobra skoka da spoji? Haponen posle te povrede kolena, 140 malo pre, dobra brzina ovde, dobar stil, visoko je i nije ovo dovoljno dobro. Ali mislim da je zadovoljan sa ovim. Haponen, 9 bodova u plusu zbog nepovoljnog vetra. Teško da sa ova 133 metra može na podijum Haponen, ali mislim da je on zadovoljan. Vraća se polako u formu. Oslo će biti, rekao bih, njegova meta za ovu sezonu. 4 broj trenutno iza Schlierenzauera, Štoha i Hautamaikija ide Haponen. Morgenstern, Aman, Koh i Freund su još na vrhu. Thomas Morgenstern neprikosnoven ove sezone. Pobednik turneja 4 skakaonice, u Oberstdorfu prvi, u Engelbergu 2 puta prvi, u Lillehammeru 2 puta prvi. Posle toga malo stagnira, ali sada odličan skok. Odličan skok, Morgenstern ima, čini mi se, podijum. Samo da vidimo, 138 metara je izvukao, 8 bodova će dobiti za vetar, koeficijent vetra ovde 11,7 bodova po metru u sekundi.
vidimo ocene za stil. 19,5, 19 zadovoljan Morgenstern, 280,1, 6 bodova više od Schlierenzauera. Austrijanci prve dve pozicije, Simon Amann je sledeći. Pobedio je u Garmišu 1. januara, pobedio jednog takmičarskog dana prošlog vikenda. Šta će učiniti danas? Koncentracija, odličan stil, visoko iznad, ide daleko. Odličan skok. Odličan skok, samo da vidimo šta mogu posle Koch i Freund. Imaju li odgovor na ovih 140,5 metara Simona Amanna? Sudije su uvek, rekao bih, ne na strani Simona Amanna, ali uvek ima dobar stil Simon Amann. Paralelno skije, telemark, odličan. 140,5 metara sada, 143 u prvoj rundi. Simon Amann preuzima vođstvo, to je bilo očigledno, samo da vidimo gde će na kraju završiti. Podijum ima 284,5, 280,1 Morgenstern. Martin Koch, 141,5 metar malo pre, 142,1 boda ukupno. Da vidimo Kocha, koliko može Koch. Ide daleko Koch i on do 140 metara. Kakav dan ima ovde Koch. 140,5 metara. Martin Koch ima zanimljiv životni moto. Kaže da jedino mrtve ribe plivaju nizvodno. Martin Koch ovde, rekao bih danas, sam protiv svih Austrijanaca. Najbolji Austrijanac danas, juče su pobedili u toj timskoj konkurenciji. Samo da vidimo gde će završiti ocene za stil, da vidimo za Martina Kocha u 19,18,5 prvi. Ide ispred Simon Amanna za 2,5 boda. Koch prvi, Amann drugi, Morgenstern treći. Ko ispada ovde sa koje pozicije, reće nam Severin Freund. Pobeda u Sapporovu, da vidimo sada na domaćem terenu, na domaćem brdu u Villingenu. Odličan, ima pobedu Severin Freund. Čini mi se da ima pobedu sa ovim. 146 bodova imao malo pre, 139 i plus 9 bodova za vetar. 139 je izvukao sa izuzetno jakim vetrom u leđa. 19,5 ocene za stil i pobeda, druga pobeda u karijeri za Severina Freunda. I to kakva, i to gde, u srcu Nemačke, na domaćem terenu Villingen. Severin Freund 2 boda više od Martina Kocha. Nemačka, Austrija, Švajcarska. Podijum danas u Villingenu. Pobedio u Sapporovu 15. januara Severin Freund. Martin Schmidt je ljubimac ove publike. Drugi bio drugog dana prošle nedelje, treći prvog takmičarskog dana u Zakopanama i sada Severin Freund, 22-godišnji Nemac, kruniše svoju formu pobedom na domaćem terenu. Freund, Koch, Amann. Schlierenzauer je iza Thomasa Morgensterna, ali je lepo vidjeti da se Schlierenzauer vratio na petoj pozicije. Kamil Stock šesti, Hautamäki sedmi, Haponen osmi, Adam Mališ deveti, Tom Hilde deseti. Odlična pozicija Fumi Hische Jumotoa. Johan Emen Evensen je napravio najveći skok
sa 22. pozicije posle druge runde došao na 12. Ali junak dana, junak ovog vikenda, Severin Freund, juče je u mnogome doprineo to osvajanju srebra nemačke reprezentacije. 140 je imao juče i 139,5. Martin Koch će se popraviti u generalnom plasmanu. Definitivno 8. je Martin Koch bio do ovog takmičenja. Timon Aman na podijumu, popravlja formu. Harry Potter, Kofleru leže letaonice, u dobroj je formi, pobedio je Koch u Harakovu i narednog vikenda karavan je i dalje u Nemačkoj. Oberstdorf će biti domaćin ski letova. Nadam se da ste uživali